vidi ga, vidi. Ma neće ti ništa, ne naviku tamo. Odim ti, odim. Evo, ljudi, ajde vozi tvoju armaju. Ajde, vozi ga, pa će djed još da nije. Sad leže na jajima, znaš, i ne treba mu velika temperatura. Sad ću bila mesa. Evo, hajde, hajde sad nemoj mu sad. I on dođe ujutru i dođe na večer, ima svoje vrijeme? Nekad i u podne dođe, kad me vidi ide on. Briga ga. Imali šta. Da, da, da. Dobro, ali vama po dobro drago, bare vas obiđem malo. Ali sad ovaj dobro je, pa ne jede toliko puno, jer imaju temperaturu za jaja griju. A sad idem što ne znaš. A kad se mali zlegru, onda sam na drapu. Uf, a ne idem što ne znate sad koliko ima jaja. Ne mogu ne. Sad ništa, ne gledam, neću ništa. Veze, sad već su ono... A vi ćete malene kad se provire, vi ćete koliko ima glavica i pa. Ma da, neka on sad... Ja mogu malo uteći dva dana. Dva dana mora biti gladan. Dobro, oni... Da. A recite mi, je li dođe ona? Da, i ona dođe. Ali se boji. Ona se boji. Da, ona od mene... Evo ga, vidi. Evo ko ćeš sada? Ide on sad njoj. Ode on njoj. Ode on njoj. Sad će ona doći. On došao. Došao je 14.4. kako sam ja i rekao. Jer bila je zima. Hladno. I onda je kad je došao, obišao je, vidio je da nema nikoga, jel? Uzeo je samo dva komadića mesa. A ona dvojica su kružila i odmah on za njima. I nije se vratio do 19. Došao, ali neće vam. Imam evo sve snimito. I onda je vidio, promatrao, naš radi gnjezda. I od 19. je krenio tražiti jesto od mene. Kad nakon, mislim da je 21. došla je ženka noću. Noću. To me čudi, nisam, jer samo na jednom ujutru vidim ženka je kraj njega. Jer je napravio tako da ja njega odmah vidim, čim ja izađem, on mene vidi. Nećete nam reći gdje je gnjezdo. Čuvate u tajnosti? Zbog pogani ljudi, jednostavno, da ne kažem, jel, sam trebalo bi, ne smiješ danas ništa reći, što da ti kažem. Uglavnom, on vas vidi svako jutro? Uglavnom, nije me zaboravio, 20. puta je došao ove godine. Znači, vi se 20 godina znate? 20 godina nismo skupa. Pa evo, vidiš. Da. Eto. I čekao je cijelo vrijeme dok smo ovdje čekao ovaj ribu. Da donesete, on je odbio ulazio kantu par puta i čak je bio na mjestu gdje je pokopana malena. Da, ode, čusti. Recite mi, kakav je taj vaš prvi susret? Jeste vi odmah znali da li je li to on, ili ste, kad je tek došao tražiti od vas ribu, shvatili to je kakav je tako? 14. sam ja znao da je on, jer ne bi ni jedan sletio tu i došao. Pa dobro, možda neko od njegovih sinova, ne? Ne, eno, ono mu je sin dole kod Baje Bilića. Ali on je došao samo kad je ovo, pogledao je na gnjezdo i malo je bio, neće ništa da uzme od mene. Neće, valjda oni misle da ću, boje se da im neće ko šta, eto, otrovat. Malena nije mogla nikuda. I on obilazi ovaj svoj teren, obilazi teren sve, uveć koje je navikao. Sve, to je sve njegovo.